Dobar dan, dragi prijatelji, evo, subote, malo je sad jače granulo sunce, nije tako bilo. Ovaj, sad već upotrebljivih 22 stepena, čak više nego upotrebljivih. Može da se ide i na Adu, ovaj, nije tamo previše toplo. Ali nismo se ovaj put tamo uputili. Rešili smo da vidimo ovaj neki salaš. Pa smo sad išli po onim brojevima i našli neki. Ja mislim, da li je to tako bilo u Austro-Ugrskoj, da su ti salaši bili obeležavani brojevima, nisam sigurno, ali verovatno je tako, da. Pošto vidim da ovaj, nekoliko salaša koje znam, dobro, imaju neki sa nazivima, tipa Zekin, Majkin, Perkov, ono, imaju oni koji su obeleženi brojevima. Nisam istraživao na tu temu, tako da neću mnogo sad da lupetam. Evo ga, ovaj moj simpatični auto, što mi se sviđao, Toyota Urban Cruiser. U stvari oba Toyotina Cruisera mi se sviđaju, i ovaj Urban i onaj Land. Ali nisam još našao dovoljno bogatog sponzora da mi to isfinansira. Tako da se zadovoljavam skuterom uglavnom. Sad ne znam da li će danas biti još jedan miting, onaj u režiji, hajde da kažem, mislećih ljudi, ili ne, ali realno ja sam, što se kaže, svoje izmitingovao dok sam bio student, vreme je da malo mlađih snage, ali mada vidim i dosta starijih, mislim i moju generaciju i starijih, i dobro, to je okej. Ali ja sam stvarno bio to udarnički radio onda kad je to bilo, tad mi se činilo da je to najbitnije. Ne kažem da sad nije, ali tako je. Mislim, uvek čovjek veruje da u onom trenutku to što se dešava je najbitnije. I jest. To je ono po onoj knjizi Moć sadašnjeg trenutka. Mislim, u skladu je sa tom filozofijom. Ali ajde da ne, što se kaže, pala budim previše, da vidimo o čemu sam htio sada da nešto još pričam, da nije vezano za politiku. Imao sam jednu temu koju baš sam nešto htio malo da raspredam. Sad ćemo da vidim kako da se uključim u saobraćaj koji ćemo lako o temama. Da ima ona fora kao zaustave policajci i čoveka i kao da duva i on izduva nešto kao 2,5 promila i kao policajci gledaju kako je uopšte živ, kao gospodine, morat ćemo da vas isključimo iz saobraćaja. I ovaj kao, ma nemojte, molim vas, pa kako gospodine, 2,5 promila, kao moramo da vas isključimo iz saobraćaja. Pa ne, ali nemojte, molim vas, pa što nemojte, pa jedva sam se uključio. Šta reći, evo ga jedan motociklista tamo malo šeta levo desno između kolone automobila i to je skroz legitimno, mislim sve dok ne divlja. Pričao sam o tome, u Grčkoj je to potpuno legitimno, naravno u Atini, pa i Solunu, verujem, mada sad se ispostavilo stvari da sam čak i više vozio po Atini nego po Solunu, tako da možda čak i bolje znam kakva je tamo situacija. Tamo, ali u Atini sam u stvari isključivo vozio, da li isključivo, sam više nekad vozio i auto, ne, samo sam vozio motor i električni trotinet, dobro. Onaj što ima, što je bio nekada se iznajmi, više nema, gledam, taj biznis nije baš bio uspešan. Iako je bilo nekoliko kompanija, ali nešto nije tu funkcionisalo. I jedan od najvećih udara adrenalina u mom životu je bila ta vožnja skuterom kroz onu, kako se zove, ona avenija Mesogrijom, tako nešto. Nije baš tačan naziv, ali zna se na što se misli. Ona koja od centra ide ka vrhu, ne ka vrhu, nego ka severnom obutu Imitus planine i onda zavija ka autoputu, mislim ka autoputu, ka aerodromu. I to je bio neki popodnevni špic. A ja sam skuterom zašao sa zadnje strane te planine, pošto sam išao prethodno do Rta Sunio.
I onda rekao, hajde vidim kako izgleda to sa ove te druge strane planine, ovaj, i nema realno ništa, ovaj, većinom sam vozio po praznom putu, malo sam se bio i smrzao. Ovaj, i dolazim ja tamo i uključujem se sad u tu aveniju, a ono, pa kako je ovako, ovaj, malo tamo gužve koje postoje u Atini, ove beogradske su malo dete, da, nije baš malo dete, dobri smo i mi po tome, nismo loši, ali realno ono kod njih je katastrofa. I sad tu imate dve opcije, kad ste na motociklu, u stvari za domicilno stanovništvo postoji samo jedna opcija, a za mene koji sam tu pridošlica su bile dve opcije. Jedna je da pokušam da vozim kao što voze Grci, jer ono, kažu naši ljudi, kad si u Rimu, ponašaj se kao Rimljanin, što vratno važi i za Atinu. Mislim, ne da se ponašate kao Rimljanin, nego kao Atinjanin. Ovaj, ili da se ponašam kao, da ne kažem, pusi i da vozim tako u koloni, što bi trajalo satima. E, a kako voze Atinjani? Oni, znači, uhvate ovako ovu između dve kolone automobila, provlače motor po ovim trakama koje odvajaju ovaj, kolovozne trake po ovim bijelim isprekidanim linijama i to tako da to ne idu polako, nego idu kažem, u polu punoj brzini, pri čemu neki od njih imaju one velike motore, baš one po 1200 kubika, one BMW, GS, one tako dalje. I uspevaju da su, mislim, koji su u odnosu na taj moj skuter koji je ono bio 50 kubika, bili duplo veći i širi i sve. I uspevaju ljudi da nam manevrišu, da ne zakače ni jedan retrovizor od automobila. Meni je to bilo toliko fascinantno, da sam naravno morao da probam i ja. Međutim, pošto ja ipak nisam istreniran za to, ovaj, ovde se ipak ne vozi tako, onda sam morao da imam ono 200% koncentraciju, da ne bi mi se desilo da odvalim nečiji retrovizor. Ali kod njih su i vozači naviknuti na to, moram da priznam, za razliku od nas, jer tamo ima baš veliki broj motorcikala. I oni se svi postroje ovaj, onako pravo u liniju, nema neko da štrči pa da malo kao pregazio tu liniju, jer ako je pregazio tu liniju, to znači da retrovizore više nema. Jer ovi motorciklisti su tamo ovaj, nemilosrdni po tom pitanju i ne, naravno, i kad ste u koloni, on kad vam odvali retrovizor, pokušajte da ga stignete, mislim, što on vozi tim trakama između, a vi ste zakutani u koloni. Tako da su, da kažem, automobilisti prilično disciplinovani po tom pitanju i ostali taj prostor između. Ali da je lako to da raditi, nije, jer ja kad sam, mislim, ja sam to uspeo, ono, prvo kao jedno minut držim tu koncentraciju i vozim. Problem je što ne možete da vozite sporije nego što oni voze, jer tu postoji ta kolona motociklista koji je tako da oni idu iza vas i ako ne držite tempo koji drži, da kažem, taj prvi motociklista tamo u koloni, onda vam oni trube, ono, psuju, šta već, znate kakvi su Grci, koji mi. I znači, ili vozite tom brzinom ili se sklonite sa strane i čekate u redu, tamo kao što i automobili rade. A ovaj, tom brzinom stvarno nije uopšte lako voziti i manevrisati između retrovizora. Ovaj, kažem, ja sam prvo možda uspeo jedan minut da držim koncentraciju i kad sam osetio da mi adrenalin izbija na uši, onda skrenem u kolonu opet, malo da odmorim, da iskuliram, ono, pa opet kao, pa onda uspijem sledeći put dva minuta, tako, pa, sve dok ajde nisam, ali nisam uopšte uspevao u kontinuitetu to da radim, nego eto, možda sam na kraju uspevao po 3-4 minuta, pa opet malo odmora, a oni tu tako voze, a verovatno su navikli. Inače, malo mi je bilo upitno što su mi, kad sam pokušavao da iznajmim motor, svi su mi ono rekli kao, si ti lud, kao ovde u Atini da iznajmiš motor? Pa da, kao znaš, to je dosta opasno. I sad to mi je rekla recepcionarka u hotelu, to mi je rekla neka još jedna gospođa tamo od onih turističkih autobusa. I onda ja dođem kod ovog baje s kojim sam Đurajno posle isprijateljio. Dirt Motors, piše se Dirt naravno. Ovaj, na Sigru Fixu, tamo ko želi da iznajmi skuterčić ili one veće motore, to je dobra lokacija, dobri su momci i Grci. Ovaj, ja ga zovem prethodno veče telefonom i kao, e, hteo bi da iznajmi motor, kao, on kao dobro, kao, ovaj, od kad radite ujutru? On od 9, ali mi odmah kaže, ali dođu u pola 10, pošto to je radno vreme kod nas, je onako, sve mi je jasno. Ovaj,
taj profil već dosta dugo, ovaj, sam bio ovaj, na neki način upućen da sarađujem sa njima, tako da mi je sve jasno. Ovaj, i onda dođem i ja mu ispričam to šta mi je, šta su mi ovi rekli, i on kaže, ja kažem, pa stvarno tako opasno da se vozi motor po Atini, i on kaže, pa jeste. Kao, koliko imaš iskustva vožnje motorom? Pa je rekao, 10 godina. Pa kao si vozio nekad u Grčkoj? Pa nisam. Kao, pa dobro, kao budi pažljiv, šta ti kažem. I eto, nije, inače, nije problem voziti skuter u Atini i daleko je najbolji. Dobro, i metro im je dobar, ali metro ima te tri linije i šta ćete kad malo vam treba neka lokacija koja je van tih linija. Ipak nije toliko praktičan, dobro, ima opcija i da se ovaj, pokušate, okušate u autobuskom prevozu, mada i taksi je relativno jeftin kod njih, stvarno je povoljan, tako da nije ni to problem. Ja sam kombinovao sve te vrste prevoza, naravno, i kažem i taksi, i električni skuter, i motor, i dobro, auto nisam im zanio, ali metro sam mobilom koristio, pa čak i autobuse u nekim situacijama, ali za autobuse već morate malo da proučite koji autobus vozi gde i kojom rutom i tako dalje. Mislim, nije toliko jednostavno ovaj, kao metro, tačno, mislim, metro je meni uvek majka bio u svakom gradu koji ga ima. Ovaj, odlično sam se uvek snalazio u njemu. Što sam sad to počeo da pričam, ne znam, ali morat ću i ono, Joe voli, Joe pati, Joe će morati da ga skrati. Ovaj, pošto se sad približavam ovde odredištu, a ne znam baš tačno gde treba da dođem i onda moram sad malo da konsultujem i Google Maps. U tom smislu, veliki pozdrav za sada, adios!